Ispovest prenosimo u celosti. Voljela bih ovo podeliti sa vama. Puno puta sam vidjela oglase u kojima pojedine agencije nude put u manastire, između ostalog u manastir Svetog Vasilija Ostroškog. Puno sam i čula o njemu. Privlačila me ideja da odem jednom tamo. Onda smo saznali da moja mama ima zakrčenje krvnog suda na vratu i da joj treba operacija. Rekli su da je operacija rizična i da može doći i do infarkta. Jedva da sam naučila da živim sa tim što mog tate više nema, kad još i ovo. Bila sam sama, jedina podrška koju sam imala bila je moja tetka i njena porodica. I drugih osoba je bilo oko mene, ali nisam osjećala da im je uistinu bilo stalo do nas. Poželjela sam da odem kod Svetog Vasilija i da ga zamolim da ako Božja volja da moja mama ne ide na operaciju, jer ja stvarno nemam snage da to podnesem i da bude zdrava i da mi je još ne uzima. Čini mi se da uvek gubim ljude oko sebe, one koje volim, tako i sa momcima, tako i sa roditeljima i sa prijateljima. Ja ni sad nemam snage da prolazim kroz tako nešto. Moj tata je umro iznenada, gotovo da nije ni bio bolestan. Do zadnjeg dana svog života je radio. I tako zove moja sestra da odem sa njom na more i ako hoću, možemo otići u taj manastir. Ovo je Božje čudo, pomislila sam. Bog je želeo da odem tamo. Moja sestra nije znala da ja želim već odavno da odem tamo, već je htjela zbog njene ćerkice jer je ona rođena na taj dan, na dan Svetog Vasilija. Znala sam da tamo idu ljudi svih vera, bilo je katolika, pravoslavaca, vidjela sam muslimane. Čula sam priče o ovom svecu da je učinio mnoga čuda. Željela sam da učini čudo i u mom životu. Stigli smo na more, za nedelju dana smo se dogovorili da ćemo otići u manastir. Oslanjam se na sebe, tako da je čudno što sam se prepustila sestri da ona navije sat da zvoni. A da nisam i ja za svaki slučaj navila, ali nisam. Sat nije zvonio, ona se čudila jer je navila i nije se to još nikad desilo ranije. Trebalo je bus stići u 7, čini mi se iz Herceg Novog. Čula sam samo nervozno ustaj, ne znam kako, ali stigli smo na bus. Za 5 minuta spremili smo se i mi i spremili i malu devojčicu. Toliko o tome što kažu kome je suđeno i dato taj će stići do tamo. Posle mi je sestra rekla da je nju ptičica probudila. Ni pre, a ni posle ptičice na našem prozoru nije bilo, samo to jutro. Kad smo putovali tamo počela sam da plačem, ne znam zašto. Čim sam ugledala manastir i kako smo se približavali, ne znam zašto, ali sam plakala. Nisam mogla da zaustavim suze. Bilo me sramota što plačem, krila sam suze. To me je prošlo kad sam ušla, bilo je sve okej. Nisam znala baš pravoslavne običaje, ponašanje u crkvi, pošto sam katolkinja, ali sve je dobro prošlo. Osjetila sam neopisiv mir. Molila sam se za moju mamu, za tadašnjeg momka sa kojim sam željela da se pomirim. Sa momkom sam se pomirila, zatim smo se razišli. Sve je to deo Božjeg plana. Ako smo jedno za drugo, bit ćemo zajedno. Moja mama je sada sa mnom. Rekli su joj da je to što ima oblik zakrčenja krvnog suda koji nije opasan toliko i da pošto se nije menjao već 2 godine da ne mora na operaciju. Lekar koji je toliko insistirao na operaciji promenio je mišljenje iz korena. Sada moja mama uzima lekove i dobro je. Shvatila sam da Isus zaista dozvoljava neke situacije koje nam se ne sviđaju, da nas približi sebi, ali nikad neće dati više nego što možemo podneti. Hvala ti, Isuse moj, hvala ti, Sveti Vasilije.